On je već par decenija jedan od najpopularnijih muzičara u gradu. Za sebe kaže da možda nije najbolji, ali je svakako najuporniji. Umetnošću se svih ovih godina bavi na razne načine. Kroz muziku i bubnjeve, produkciju reklama, tonske efekte, radio kao svoju posebnu ljubav, jer sve je to, kako kaže, show biznis. A show biznis je po njemu najbolji beg od stvarnosti. Vlasnik nekada kultnih lokala Pan i Rok i kultnog Fast Radija, jedna je od onih autentičnih gradskih faca po kojima se Niš prepoznavao. On je Nenad Tančić, a mi smo sa njim proveli ceo dan i uživali. Uživaćete i vi. Ceo dan sa Nenadom Tančićem.